больше у тебя? Нет, да. Ты можешь ли Тимам Сьюзова дали тебя? Ну, раз. Что хочешь? Что разговариваешь? Ты все плашла, знаешь? Ну, не можешь быть, чего я все плашу, что ты... Как у мора такое? Еще, айде, оно, почули к вам, а нечу ничто. Я еще скажу, мы не разговариваем. To lepo kao što mora tko. Ja nastavim, nastavim. Pre tebi da čutim da gledam. Da mi na pamet. Hm? Mislim se posle tebi da čutim debeli neko da mi na pamet. Ali ne voli, bre. Kad mi ovaj kog ušu... Šta? Nema ništa. Stavila sam ovu trakicu, ali morala sam da je vežem. Mislim da je ko jadio. Тачи. А, не, я живет се више за ово, брат, майки. Ну. Ајде, дачо! Nemam ti ja život sad ovo više, majke. Zašto nema život? Pa za sve ovo, brat. A meni je iskućeno, mama, da možda mi Ну и что, раньше момент, вспомнили. Šta nije? Nije. Ma daj, ajde bre. Moguće. Znaš kako mi je glupo što sam ti rekao? A mora mi kažeš, bače. Kako da ti kažem kad ti tako reaguješ? Biće, naj, polako, biće. Ma šta bre, ne... Kad se ja mentol, ne moramo svi mentoli budemo. Lagano. Zeta! Jebe.
Međedi. Majko mila, šta je ovo, brat? Šta je ovo, brat? Thank you.